Ja sam još I malo pre kada smo govorili o klerovima napomenula da mi imamo svoju regionalnu mrežu, ali da sad taj naš kapacitet ne bi bio takav kakav jeste da nemamo podršku jedinica lokalnih samouprava I kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Mnogo mi je važno da naglasim da nije jedini način naše saradnje podrška investitorima stranim ili domaćim, da nije jedini kolos sa kojim se krećemo podrška na taj način, nego I puno naših programa koje realizujemo I koji su namenjeni mikro, malim, srednjim preduzećima, početnicima, onima koji rade I onima kojima je takva podrška najpotrebnija.